Zdaj se da še domači trener Stevan Mojsilović, zmaga 2:0, čestitke in prvi komentar tekme. Hvala lepo, pa mislim da smo zasluženo pobedili i siguran sam da je ta pobjeda trebala da bude još ubedljivija. Međutim, ne možemo biti nezadovoljni svakako i pre svega čestitam igračima na jednoj ozbiljnoj igri, takmičarskoj igri i konačno na pobjedi. Pa bilo je šanse u prvom poluvremenu, kako ne, Klaus imao je Usmani, imali smo inicijativu svih 45 minuta, ali nismo uspjeli da pronađemo put do mreže kao što je to uradio Kovinić u drugom poluvremenu kad je to realizovano kako treba. Igrali smo svih 45 minuta i u prvom i u drugom poluvremenu isto, probali smo da bude isto, nekad je to bilo bolje, nekad ne, ali bitno je da smo na kraju pobedili. Pa dobro, naša igra je bila hitra i na srednji igralište je protiv Olimpije i bila je hitra uopšte u igri protiv Mure, pa razlika između te utakmice večerašnje samo u tome što smo mi večeras dali na vreme gol, poveli 1-0, a protiv Mure nismo dali, pogotovo u prvom poluvremenu kad smo isto imali šanse, ili protiv Olimpije kad je bilo samo što smo tad Olimpiju lovili na kontranapad. Razlika u odnosu na Celje je samo u tome što opet nismo dali gola, tamo smo iz presinga dolazili pre svega u situacije za gol, igrali visoki pressing i izuzetno uspešno. Danas smo preuzeli mi dirigentsku palicu, igrali jako dobro, imali jako dobar posed lopte, ali smo u samoj završnici loše šutirali, netačno odigravili, netačno centrirali i to je onaj deo gde ja vidim veliki napredak i to je na kraju kad se sve sabere jedan ovaj naš trenutni kvalitet, ali jedan napredak veliki postoji, igrači to shvataju i mene to raduje, njihova ozbiljnost i pristup poslu i na kraju krajeva to rezultira jednom u 90% slučajeva na ove dve utakmice izuzetno sigurnom igrom, kontrolisanjem igre i kad protivnik ima loptu i kad mi imamo loptu je sad što to danas nije bilo 6-7-0 što je realno da bude ili što nije bilo 1-2-3-0 u Celju kad je trebalo da bude, to je samo razlika u tome što još uvek kvalitet, realizacija, završni pas je na tom nivou kakav je stali, radimo puno na tome, gledamo, analiziramo, radimo puno na psihološkom planu što se tiče igrača, radimo puno na terenu i evo, verujem da smo zbog toga tako visoko i plasirani, a bitnije od plasmana je zaista jedna vera igrača u ovo što radimo. Čestitam igračima, mi znamo koliki prostor postoji, probat ćemo da ga iskoristimo na samo jedan jedini način sa još puno kvalitetnog rada i rada na sebi i na kraju krajeva vere u sebe. A vidim pomak od igrača da počinju sve više da veruju u sebi. A to je ono što stalno spominjem.